Kako se dobija dijabetes i insulinska rezistencija? Vi ujutro ustanete. Vaš šećer je negde na normali. Odete do pekare, uzmete kiflu, vaš šećer skoči. Šta se dešava? Telo daje poruku insulinu, vašem hormonu, da dođe i da smanji ovaj šećer, da ga vrati na normalu. Šta se dešava za 2 sata? Vi ste ponovo gladni. Zašto? Bio je velik skok šećera, sve ovo što ste pojeli ide direktno i skladišti se. Vi za 2 sata ste neminovno gladni. Uzmete posle toga, pojedete jednu jabuku, popijete neki sok, bilo šta što ima šećera, vaš šećer ponovo skoči. Hormon ponovo dolazi, radi svoju funkciju, spušta šećer, vraća ga na normalu. I tako, ceo dan, cap, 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 cap. On ceo dan čovjek ima posla. Šta se dešava kada godinama vi ovo radite svom hormonu?